kad ljudi, onda ode s vama, ja ću danas snimati Clash of Clans napad, pa hajde da krenemo. Odavno nisam snimao Clash of Clans, u jednom periodu sam prestao stvarno da igram. Uđem, uzmem loot i to je to, ali sad sam opet krenuo, Town Hall mi je 7. Ali selo mi je za Town Hall 7. Ne, ja sam samo išao na kućicu, vidite, selo mi još nije baš dobro. Ali nadam se da će da bude mnogo bolje. Ovako. Ovo što ja zamišljam, a to je da Town Hall bude izvan. Tako da će to biti napad, znači ako vam je to glupo ja ne znam, ali šta ću s ovakvom vojskom, nisam se baš spremio. Ali ljudi, kad budem ja kupio gigante 3, pa kad budemo to sevnuli, onda će da bude šta hoćete. Ali ovako nema šanse. Znači ovako nema šanse. Znači, evo ušli smo prvi red, smo ovo smo razbili. Mortar. Lepo smo ovo razvolili. Iskreno. Da mi je malo moja jača vojska, ja bi ovo batalio. A ja da imam zmajeve, ja bi ovako selo oprao. To je to ljudi, 34% sa samostrelcima i barbarijanima i to je to ljudi, vidimo se i čao. Ćao, ne, nisam još završio. Nastavim ja. Znači to je to. To je taj napad, znači hvala vam, vidimo se, čao. To je to, znači, evo, selo sad pokušavam nešto da vratim, malo vodu napređujem i tako. Prvo, evo, vidite, sve mi je 6 i tako. To je to, ljudi, hvala vam, vidimo se i čao, pa pa!